Kristina, živjela si u Beloj kući u isto vrijeme kad i Filip car i mnogi komentarišu da on tada nije smeo toliko da, pa, hajde da kažem kako ljudi kažu, da glumi da je jak, opasan i ostalo upravo zbog Kristijana. Da li se slažeš sa tim? Pa, slažem se sa 99,9% nacije, svakako. Nekako on tamo, mislim, i nije neka konkurencija, tako da jeste preostao kao alfa mužijak, ali u principu, ja ne znam koliko dnevno poruka stigne Kristijanu, stigne meni, stigne našim fanovima, neka uđe Kristijan da rasturi ovo, da pokaže, da postavi cara na mesto i tako dalje. Tako da, apsolutno, svi se dobro sećaju scene gde je Kristijan njega valjda uhvatio za uši i starago napolje, šta već. Mada mislim da bi se definitivno srušio neki snež, hajde da kažem, kad bi Kristijan ušao i ne znam koliko bi uopšte bilo koja priča posle toga imala smisla. Ne znam, vlada sa tamo trenutno tom situacijom i definitivno da sigurno se ne bi tako ponašao i ne bi bio na prvom mjestu da je Kristijan tu tako. Kako je tvoje negdje mišljenje, koliko sam shvatio Ivanu, car neće biti bolje plasiran od Dalile, Dalila hoće biti bolje plasiran od njega, ali neće od Dejana. Šta ti misliš o tom nekom etoplasmanu? Možemo već pričati jer 3 mjeseca je do kraja, to i nije toliko daleko. Pa Dejan definitivno prvo mjesto, Dalila ne znam, mislim ako bude drugo mjesto, ne znam koliko i šta može da se desi, ali gledat ćemo onda valjda krajem maja. Mislim, ajde da kažem nažalost, ako smo ljudi reći ćemo nažalost, svakako. Tako da vidjet ćemo, ali mi je nepojmljivo da ljudi zaberu Dalilu uopšte za neko top mjesto. Eto, Dejan logično ispao žrtva i realno njega je najviše koštao duševno, emotivno i svakako. Ali Kristina, da ti kažem jednu stvar, ali nije on samo ispao, on i jeste žrtvan, je li tako? Naravno.